I pozdrav YouTuberi. Dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo GTA 5 online sa Šonetom i Cogu. Yes, kako ste Šonetcogu, kako ste Poznošno stanje, jebeno delikatno. Čudnovatno. Uzao sam najbrže auto u igrici i idemo na trku odmah. Joj, stvarno su to najbrži auto. Stvarno. Ja nemam ni custom. Malo ljudi ako budu frame dropovi, to je zato što kompjuter nisam gasio 3 dana, mjesec dana. Ma što ne budala, hajde prosto. No, custom jednako DNA. Ti si normalni, jeste zaostali nešto, šta ti je, pa znao sam ja. A vidjet ćemo mi na wallride, da? Brate, imam odbio neke frame dropove, ali nadam se da vam neće smetat, pokušat će to da napravim. Vidim što nešto smo zastali, a? A ću tu, dobro, tu ti je samo početnička sreća. Lara, je sad volan kad te prestigni, hoću kurac mu, ajde brzo. Ja i dalje na isto, me. Ma series, majka. Kako majka, bolan. Znači, ne vjerujem. 2,7 miliona za to sranje dati, pa to samo budalama. Alo, alo, majmone. Ja mislim da Osiris nije ni milion. Koliko je Osiris? Alo, vola, ne vidiš koliko je Osiris, jebo majko ostaje. Jebo majko. Non-custom sranje. Jao, brate, Osiris majka. Tu se izjebo, znači isto ništa. On je igra. Nije glupan. A, sranje auto, ljudi, ne kupujte vi ovo. Ne kupujte, znači ja dok sad prijeđem ovo još... Hvala Bogu, kompjuter nisam gasio prim... Sam rekao. Nisam pokupio checkpointa, prešao sam. Jeste prešli obojica, jel? Prijeđem, a ne pokupim checkpointa. Evo ja, prešao Ezu, Siris majka, ljudi, pišta u komentaru. Groti... Šta je Groti? Šta je Groti? Šta je Groti bez zezibola? Kako bez zezibola? Sranje u bojama jebu mu ja mati. Jebuo te sunce. Jao, 2,7 miliona dati. Ej, alu, nemoj mi se dati na muku, znači... Još te pare nisam... Koliko košta Osiris? Koliko košta Osiris? Ne znam, brate. Ja mislim to ne košta ni milion. Košta budaleno, košta milion, košta stup. Ali je najjači auto. Juri, gdje ste imi ovaj custom ide ko Jugo. Šta ide ko Jugo, budalo jedna? Oj, pa ovaj Osiris... Ja sam dana i dve noći renderovo internet. Iz prve prelazi ovaj Osiris, pa daj čovječ, pa nije humano. Pa ne moš iz prve prijeći. Pa daj čovječ. Aj, va, šta ti... Ja iz prve nisam ti došao na volu rađu. Šta ti je, jebem li ti sunce u pičku, vidi dok ne sam... Prš! Jebote sunce. Eto ti tvoje groti. A bježi jebote groti. Usep sam. A jesi ga hvalio ono epizod, jesam. Pršu pičku matem, dobi DNF na kraju, jebuo svoju majku. Epa, dobro. Ostavi ga Cogu, ajde. Dobro što ti je rekao, pisat će meni drugi. Rekao sam ja tebi odmah tu. Ajmo Cogu, da mi smo zašli. Neću dobi DNF, neću dobi 100%. A to ti kaže. A sad će me stići, jebu mati. Hoću kurac moj te stići. Čuj, kako se čuje ovaj grot? Nemoj srat, pa čujem ja već slušam uveliko. Stani u prvom licu. Malo već da se hvali. Šta ružan je... E, ljudi, on meni kaže ovako. Još one, nemam ja para, kupio bi ja to auto. Ovo, ono... Pa, ono, kupio bi da... Izgleda mašina. Pa nisam znao kakav je. Ja ovo što nisam rekao da izgleda mašina. Alo, ne seri tu, bolno. Ja kad lažem ti klimaj glavu. Seri treći. Idemo u trku broj 2. Okej, ljudi, evo nas, znači, jebote sunce. Dobri avion. Šta ne kaže, ajmo se strkat sa avionima. Pa jeste i vi kliknuli. Ovo su vam avioni bez krila sa leptircama. Nemoj srat, a i vi ste kliknuli, jebte se tam, što mi niste prije rekli. Aooo, ljudi, šta uzi, evo uzi. Tako, uzu neki, pa bog, šta da. A uzet ću i ja. Šta je sa raketama? Ma kakav rakete, bo nema raketa, pa de kako ispali da te moram ganjati. Idemo odmah. Ja ću vas pustit kondaro. Ovaj Cogu će pobjeti, on najbolje vozi. On najbolje zna da vozi ovi helikopter. Uuu, vidi Cogu uzeo isti! Koji ste uzeli? Cogu, isti smo uzeli. Uuu, vi ste izgubili. I ti si gledao speed, jel? Ne, ja sam izgled. Ma vi ste izgubili. Bazard onaj je brži, ali... Eh? Bazard je brži. Pa džaba što ja ne znam da vozim. Ooo, ide bazar, ide. Ide bazar na pazar. Alo, spuštaj se. Dobro je popio. Joj, ovo ne može da upravlja čovjek. Ne može, nije ovo. Ne, oj, jebote sunce.
Ovo je užas. Oj bože dragi. Oj pa brate. Znaš šta ljudi će ovo vama ličiti, ja ne znam, ali eto ovaj opet jebi ga tamo. Ma uživate vi dok što ne snima ba aktivno, to je to. Ajde, jo idem ja, o, prestižem nekog, nekog ću da prestignem, ja mislim... Infeta, ja... Ideš one u 16, idem kurac moj. Daćeš one u brdo 16. Op, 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 op. Op, op. Aaaa, ne može da upravljam čovjek, op, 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 ajmo. Jo, ja ljudi mogu tek zamisliti sebe u klipu kako ja ovu glavu malo upravljam. Kočko, ovaj moj kočko. Ja isto ono glavu pomeram. Dobre, pokupi checkpoint, sunce ti je. Dva kruga sam ja ljudi stavio. Spuštaj se, spuštaj se. 4 km imam. Nemoj srati. 4 km imam trka, brate. 4,4 km. Sve. Brate, ti još dva kruga stavio. Ljudi, jebote sunce u picu. Eto, odo ja u vodu. Odo ja u vodu. To imzi, ajde DNF je za ljudi imzi. Pa jed sad ću ja za tu bum. Što ne, ti još dobit. Neću ja dobit DNF. A ne valja ovaj avion, ovaj ću avion. Su avion, bravo avionu. Avionu slomiti. Majmuni, jedan što nisu su avioni, znači nam helikopter. Alo, majmuni, vidi ofla checkpoint. Promašio sam checkpoint. Ja isto, jebote sunce. Et Impe će nas sad sve prestiti. Pa prošao kroz njega. Ev Impe, jeb ja sam sad treći, nek se jebe. Ja provozim. To ne, i DNF je za ljude. Ma znam, jebeš mu mati. Dobar, joj Impe, ja i ti su utakmičimo ko će biti koje mjesto. A gdje? I DNF za ljude, što ne? O, ja šta je, ja, i meni se čini, brazer. Kaži nešto i Impe, i DNF je za ljude, ajde reč, pitaj kako. Taman imam naslov za klip. Impe, reč, kvite. Neću da igram više, evo, neću da igram više ove helikoptere glupi. Ja stoji sad. Da sleti, sad samo vide da nema helikoptera na mapi nego prođe. Jebate suc. E, sad ćeš me i prestić. Ja, bi kurac bio prvi. Aj, bože. Neće, ja mislim. Et. Ako ne možeš da ga prestigneš, lepte da dobi DNF. Alo. Ja sam pred kraljem. Pa, glupan je ti samo... 20 sekundi iza mene, to jest ja ispred mene. Da sam znao za ovo, nisam znao da može u helikoptera. Impe će me prestići, sad ću ja biti drugo mjesto. Hoćeš 100%, brat. Meni se pokvario helikopter, puši se iz njeg nešto. Au, respawnuj bolje, veruj mi. Nema veze, boli me ovo, ajde ba, i to je za ljudi. E sad sam ovaj checkpoint polako ušao, da ga ne probašim. I to je za ljude. Piči, piči u pičku materinu. Ajmo, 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 ajmo. Emo, evo cogu završio. Joj, ja reko ne pokupi checkpoint da se ranim odmah. Ajmo, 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 ajmo. Čekaj, ko sad vodi, ko sad vodi, Šone ili Impe? Šone, Šone. Ja da sam blizu si Impe. Vidi, vidi, alu zakači za drvo, burazeru. Ajde Impe, blizu si. A nisam znao za ovu čovječe, za ovaj G, na helikopteru. Uj, jebote, sunce, ajde. Ajde, pokupi ga, bravo, dobar. Ovaj, dok sam pokupio, znači i ovaj ću ovdje. Vidi ovo! Ja se ofulo! Da mu drvo zakačio. Avo, to... Isto drvo koje Šone. Ozbiljno. Raketom zakačio. Eto. Spuši mi se. Riješi se Šone muka, burazer, jaz da sam bio drugi, ali šta je tu je? Ne, izgubio sam ja ovdje. Pa... Ne, ništa, mislim, to nije. Neću dobiti DNF, što je najvažnije. Ajmo imzi. A da daš te... Aj, dobro. E, vidi, on će eksplodirat sad dok dođe od ovog cilja. To je to. Uff. A brate, da sam znao za G, bio bi 100% drugi. Aj, jebi ga. Znači, da je babi kurac bila bi djed. Okej, ljudi, ja stavljam da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Posjetite Coguva i Impeta dole u deskripciji ovog klipa. I pozdrav.